I kao što rekoh, o košarci pričamo, ovoj niškoj, domaćoj, dobro je da imamo da pričamo i o košarci u našem gradu. Košarkaški klub Ratnici, Saša Damljanović trener i Nemanja Jocić igrač, moji gosti danas. Nemanja, dobar dan. Dobro mi došao, ti si prvi put kod mene. Da. Lepo ovde, prijatno. Iskreno. Ti uopšte nemaš, treba meni to super. Pa ne, treba. I Saša Damljanović, Saša, dobar dan, dobrodošlice i vama, vi ste već bili moji gosti. Hvala na pozivu, baš tako. I onako, veliko bravo, prvenstveno zbog toga što ste nadmetanje u kupu počeli pobedom, ili da? Baš tako, sad za vikend smo savladali ovde ekipu Dimitrovgrada, bez većih problema, mogu da kažem, ajde i rutinski u nekom trenutku, tako da je to bilo zaista onako, jedna lepa uvertira za sezonu koja sada startuje ovog vikenda. To sam htjela da kažem, to vam je dobra provera zapravo za početak naredne sezone u koju krećete ozbiljno. Baš tako, mi smo onako u odnosu na niške klubove sve druge odradili jedne pripreme s pomoć projekta Evropske unije. Bili smo u Bugarskoj, u mesto Aheloj na sedmodnevne pripreme. Tamo smo trenirali dva puta dnevno, zaista onako u nekom dobrom ritmu smo bili. Posle toga niz prijateljskih utakmica sa ekipama iz većeg ranga. Nešto smo dobijali, nešto gubili. Ovo sad, prošlog vikenda sa Dimitrovgradom je bila onako ekipa iz našeg ranga, prava provera i sada u nedelju igramo od 18 sati u Leskovcu sa ekipom Borca, koja je onako jedna dosta iskusna ekipa, sastavljena od baš dosta i starijih igrača, uz par mlađih korektnih igrača za ovu ligu, tako da idemo i nadamo se dobroj utakmici, pa sad bolji će pobediti. Bolji neka pobedi i bilo bi dobro. Nadamo se ćemo biti mi, naravno. Da, skromni smo kao i uvijek. Da, dobro, ima i pojačanja, pojačali ste se dobro nekako u ovom... Pa, hajde, možemo da kažemo da su zaista onako tri igrača se uslovno rečeno vratili stepenicu nazad u svojim karijerama. To je Simović Andrija koji je onako jedan momak koji je igrao za Megu, igrao za mnogi inostrane klubove, bio je saigrač Jokića, što je recimo interesantno. Cela ta karijera u Megi je vezana za tu generaciju 95-6 koji je Jokić, koji je Andrija. On se vratio ovde u Nišu i zabrao našu priču, onako mu je bila dosta interesantna, sa mladim igračima. Drugi među jednakima je svakako Filip Luković, koji je jedan od najozbiljnijih playmakera i najiskusnijih u ovom delu Srbije. Odakle on dolazi? Isto Niš je naš, ali je igrao dve godine, bio i tri je igrao u Jabonici iz Medveđa, igrao u Novom Pazaru, igrao u Radničkom iz Kragujevca, Pirot u Napretku, KLS, B-ligu, Andrija je bio internacionalac, prošle godine igrao u Surdulici B-ligu i došao je Nemanja Kostić, centar iz Napretka iz Aleksinca. Oni su igrali B-ligu, Nemanja je opet od nas otišao Aleksinac pa se sada vratio. I Bogdan Stanić koji je došao iz Beogradskog Mondo Basketa. Malo univerzitetska priča se pokopila sa našim klubom i tu je kao četvrto pojačanje i naravno 11 naših igrača od prošle sezone. Aha, dobro. I sada mene interesuje, Nemanja, ti igraš trojku, ali da? Ti si na poziciji beka, kaži mi kako tebi izgleda ekipa. Evo, ima tu ozbiljno iskusnih, ima i vas mlađih. Možete li, kako ste uklopljeni? Pa, iskreno super. Mislim, evo, trener je sad spomenuo njihovu karijeru. Kako je meni te kad igram svima na treningu i na utakmicama, mislim, stvarno vrhunski igrači i čine nas boljim, prvo što su iskusni previše, a pored toga i van terena nam pomažu mnogo, ne samo oni nego i svi ostali, znamo se dugo i jako neka lepa priča i baš mi je drago što sam deo ekipe. Jeste svi zajedno bili na pripremama u Bugarskoj? Dobro. I mislim, trenirali jesmo dosta, dva puta dnevno svakog dana, ali i pored tog treniranja mi smo živjeli 7 dana zajedno i nekako zbližili smo se mnogo više nego ranije. Opet bili smo bliski, ali sad smo kao mnogo, sad dišemo jedan za drugu, kao živimo jedan za drugu. Jeste, pa to mnogo znači, između ostalog su i zato dobre te pripreme, ili da, zato što nekako se i baš to što kažeš, zbližite. Protiv Dimitrovgrada, kako je bilo? Pa bilo je dobro, mislim, to je prva zvanična utakmica u sezoni, prvo kolo kupa. Dobra utakmica, jeste, rekao sam, prva utakmica, ne može da bude to sve savršeno. Težimo u svakoj sezoni da iz utakmice u utakmicu poboljšavamo našu formu, pravimo manje grešaka.
napravili smo neke greške koje ćemo da se potrudimo sad u nedelju da ispravimo. To je nekako i normalno, ja mislim. Jesu, slažem se. I jednostavno težimo ka tome i nadamo se bolje utakmice sada za vikend. Pa dobro, važno je da ste uklopljeni dobro, nije lako uklopiti, ipak je tu iskustvena razlika, ili da, ili to sad ja mislim tako? Pa, iskreno, lako je sa ovim igračima koji su došli, su puni iskustva, a ovi momci opet 12-orica, samo je Niko Radović, moma koji je prošli put baš gostovao ovde, otišao u Beograd, studije i sve gore, on je jedini koji je, da kažemo, izašao iz rostera. Od 12 igrača imali smo neku trojicu koji su onako klinci dalje tu sa nama, ali na tih 11 momaka koji su već godinu dana prošle sezonu celo igrali, došli su ova četvorica iskusnih, pogotovo Andrej i Filip, tako da ne mogu da kažem da su oni prilagodili njima, ali opet ovi mladi momci su svesni kojim je došao klub i zaista to lepo funkcioniše. Meni kao trener onako, ajde da kažem uslovno rečeno, lakše uz te starije igrače da se hemija napravi sa, naravno. Pogotovo u slučionici koje je njihovo carstvo, ja tu kao trener ne ulazim osim pred utakmicu. Zaista? Da, da, pa evo, može da kaže, ja sam uđem, javim se i izađem, to je njihov deo, znači njihov mali kutak u hali, opet na terenu sam ja tu, tako da zaista je to tako. Aha, dobro. U Leskovci idete u nedelju, ili da, dobro, šta pričate među sobom, kakva je nekako atmosfera? Ajde da kažem, trener nema pristup tamo, ali ja sam dosadna, pa ću da znam. Pa iskreno, atmosfera je, mislim, oni jeste da su iskusni od nas, ali to nije da su nekako jesu stariji, ali opet nije to neka razlika, ne znam koja, baš... Kako smo prošle godine, jesmo igrali sa njima prošle godine? Nismo igrali sa njima. Jeste, oni su iskusni igrači, nismo igrali, sad su ušli u prvu srpsku, ali opet mi smo tu, zajedno ekipa smo i mi se trudimo i naravno ne idemo mi tamo da, ne znam, da izgubimo. Ne, ali sada smo videli od naših reprezentativaca da zapravo ekipe dobijaju utakmicu, nije nezako. Slažem se, mi to gradimo u slačionici, bilo gde, posle to se preslikava na teren i mi se trudimo da... damo svoj maksimum. Koliko će da bude taj maksimum, nadamo se, dobar. S kakvim ambicijama smo ušli u novu sezonu? Pa ušli smo ovako, iskreno mi sada sa ovim igračima ne možemo da kažemo da se nadamo opstanku. Mislim, to nije jednostavno realno. Svakako vrh tabele, dao je to prvo, drugo, treće, peto, sedmo mesto, ali svakako vrh tabele. Pored nas tu je još 4 do 5 ozbiljnih ekipa. Opet sam ja dugo radim taj rang, pa znam kako su se ekipe formirale i sve. Tako da će u tih nekih 5 do 6 ekipa uvek se pojavi neko iznenađenje, tražiti prvaka lige sigurno. Svakako vidim i nas u tih 5 do 6 ekipa. Aha, dobro, znači pucamo visoko. Pucamo visoko u vrh tabele, ali vidjet ćemo bez opterećenja za njih. Ako momci budu osetili da možemo, mi ćemo kao klub to sigurno da ispratimo. Ja kao trener i uprava na čelu sa predsednikom kluba Goranom Kovčićem, tako da nećemo imati problema finansijskih i sve ako momci se izbore za to prvo mesto. Aha, ko nam je najveća konkurencija za vrh tabele? Svakako Konstantin iz Niša, Panter iz Vranja, Borac iz Leskovca i ja mislim da će tu biti iznenađenje Topličanin iz Prokuplja kao jedna onako dosta skup nekih interesantnih igrača i svakako tu treba spomenuti KK Niš koji je onako dosta konsolidovao redove za ovu sezonu, kao i Jabanec iz Medveća. To su onako neke, ajde da kažem, uslovno rečeno ekipe koje će biti pri vrhu i moći će da igraju sa svakim. Dobro, sa kim ste do sada igrali? Sa kim ste odmeravali snage? Odmeravali smo ni sa kim, osim sa Dimitrovgradom, nismo igrali ni sa kim, jer je to moj neki stav bio da ne treba da igramo sa ekipama sa kojima ćemo se borimo. Igrali smo sa Zdravljem iz Leskovca koji igra KLS, gostovali smo Riversima u Beogradu, igrali sa Marinosima koja je niška ekipa, koja će onako biti sigurno sredina tabele, tako da to su bile neke pripremne utakmice, čekali smo Dimitrovgrad u prvom kolu kupa. Dobro, sa Konstantinom ćete se dva puta i u kupu utakmicama. Tako je, sa Konstantinom igramo već sad utorak, nama je to onako malo u nekoj nedelji dosta teško jer igramo u nedelju sa Borcem,
pa utorak sa Konstantinom Kup, pa u subotu smo već domaćini, tako da u 5 dana imamo 3 utakmice, vidjet ćemo svakako, ići ćemo na dobar rezultat, ali onako, dosta teška nedelja je pred nama. A da li se kalkuliše sad? Kup nam nije važan, više ćemo ovamo da, ili se ne kalkuliš? Iskreno, mladi smo da bi kalkulisali za bilo šta. Znači, svaka utakmica se ide na maksimum, da probamo svaku utakmicu da dobijemo, izgubimo, nije strašno ništa, analizirat ćemo, ispravit ćemo greške, a opet što je malo pre Nemanja spomenuo, mi smo uprkos pobedi protiv Dimitrovgrada bili na nekih 50-60% onoga šta treba i kako treba da ličimo na nekoj sredini sezone. Mi smo već sada radili i naši imali već sastanak zbog grešaka i nekih stvari, iako je bila pobeda. Aha, to što ste strogi. Mora tako, ako hoćemo da budemo u vrhu, moramo da i neke sitne detalje, sitne greške ispravljamo. Dobro, gde smo dobri i šta nam onako malo, nije baš najbolje. Pa nismo nigde najbolji. A niste najbolji, dobro. Ali trudimo se da budemo u svemu najbolji. Dobro. Dobro, sad si ti skroman. Gde smo dobri, Saša? Pa popunjeni smo na svim pozicijama. Znači, od 1 do 5 zaista ja imam problem veliki. A to je da 15 igrača mogu 12 da igraju. I svih 15 konkurišu za mesto. Zaista, bez omalovažavanja ili podizanja bilo koga, ja na poziciji 1 imam 3 igrača koja su, ne mogu da kažem, ravnopravna. Filip Luković je tu najiskusniji, ali 2 igrača koja su mlada u konkurenciji sa njim. Na poziciji 2 su opet 2 ozbiljni igrača, na poziciji 3 su trojica, na poziciji 4 možda i najveća gužva, imamo 4 ili 5 igrača i pozicija centara je pokrivena sa 3 igrača. Dobro, ali ja nisam mislila sad da se vi određujete koji igrač, koja pozicija, nego napad, odbrana. U napadu smo kakvi, u odbrani smo kakvi. Napad smo dosta interesantni. Šta to znači? Jer dosta interesantni zato što svih 5 igrača mogu da imaju rešenje. Aha, i mogu da igraju za koš. To je dobro. Mogu da igraju za koš. Znači od 1 do 5 bez problema možemo da igramo svi za koš. Je to dobro ili nije dobro? Pa jeste dobro, naravno. Za protivnike nije dobro. Ne mogu da nas skautiraju. A za nas je dobro i tekako. A u odbrani još radimo na nekim detaljima i mislim da će to biti korektno. Je važno jedno i drugo. Upravo, da bi bio ekipa moramo da budemo kompaktni u odbrani napadu. Imamo te iskusne igrače koji znaju da čitaju odbranu, da mlađu smere. To su već sad neke taktičke stvari, taktičke varijante kako ćemo i šta da igramo sa nekim čovekom, zonama, nekim stvarima, tako da zaista mislim da će to doći na neki nivo koji je potreban da bude kako treba. Ja sam ubeđena i držim palče da to tako bude. Što se tiče mlađih selekcija, se kaže selekcije? Da, selekcije. Pa imamo sve od školica košarke gde je sad aktualan upis. Pa evo ja ovom priliku mogu da pozovem gledaoce kom je interesantno, znači devojčici, dečaci od prvog razreda do petog, šestog, sedmog. Znači imamo upisne grupe, prvih 5 koji se jave na društvenim mrežama, košarkaški obratnici, ima nas na Instagramu, na Facebooku, dobit će mjesec dana besplatnog treniranja. Dobro, nekad se pozovu... Da budu sa iskustvom? Ili... Ne, mogu, znači, totalno početnici da budu, neka se pozovu na vašu emisiju da su gledali, dobit će mjesec dana probnog, besplatnog treniranja, a posle toga će se uključiti u sistem gde procene od trenera. Svakako interesantna je bila naša akcija na početku sezone Ratnički na Kamenički, gde smo predstavili većinu mlađih kategorija, većinu tih klinaca koji treniraju i bilo je predstavljanje seniorske ekipe, gde su kasnije se seniori družili sa tom dečicom, napravljene su ekipe, malo smo sredili one terene na Kamenjičkom Visu. Aha, uz pomoć opštine Pantelej, da malo smo to sredili i svakako odigrane su utakmice, posle toga smo išli na ručak večeru sa svim igračima, ceo klub je bio, tako da onako jedno lepo druženje. To je važno da se pravi atmosfera i da se pravi, jel da? Da, da. Pomenuli ste devojčice, imate i... Da, da, imamo devojčice u četiri škole radimo sa devojčicom. I tu smo, ja ne znam sad tačnu brojku, ali sigurno imamo preko 70-80 devojčica da koje treniraju. Imamo čak i po prvi put ove sezone, imamo mlađe pionirke koje takmičimo. Nama je tu neka saradnja sa studentom napravljena, tako da mi usmeravamo posao u pionirskom uzrastu ka studentu, koji to radi predviđenje samo za devojčice, ženski klub, jedini ženski klub, tako da mi tu radimo preusmerenje od pionirki ka njima i zaista imamo jednu lepu saradnju sa studentom. Dobro. Nemanja, šta kažu igrači, saigrači tvoji, jel pričate o ambicijama, jel možemo da prvog, jel možemo drugog? Pa iskreno pričamo, ali sad
ne gledamo toliko unapred, nego se trudimo utakmicu za utakmicu. Mm-hmm. Mislim, realno tako i najbolje. Ne, možda bi imali neki veći pritisak da sad odmah stavimo kao prvo mesto, drugo mesto, nego utakmica po utakmica, ispravljamo grešku koju smo juče napravili, sutra da ne napravimo i iskreno tako mislim da je najbolje. Ti si u Ratnicima od samog početka, ili tako? Da, tako da. Tako sam razumela. Da, da, da. Da. Mm-hmm. Znači, od kad se osnovao klub, kad 2020, ili tako. Od tada sam u Ratnicima i mislim, kao što kažu, jedna velika porodica i to mogu da potvrdim. Dobro. I sad, ajde ovi mladi, mali košarkaši koji ne slušaju, koliko ti je bilo potrebno da iz tih, iz druge postave, iz ovog dođeš do prvog tima? Pa, iskreno, ja sam u prvom timu, ovo mi je treća godina. Dobro. I već u mlađim selekcijama bio sam priključen seniorima, ali mogu da pohvalim klub da, mislim, da daje šansu. Daje šansu, aha, iako smo u mlađim kategorijama, neko ko se ističe uvek dobije priliku. To nema baš u svim klubovima, ne samo u Nišu, generalno. To je jedna jako lepa stvar, zato što jeste, mlađe selekcije jesu dobre, nadmećemo se sa decom koje su naše godište, ali opet seniorska košarka, to je ono glavno, jeste. Da. I mnogo znači to, pogotovo, evo, sad više nisam u mlađim kategorijama, ali ranije kad sam bio, pokupim nešto na seniorskoj utakmici, pa to posle mogu da uradim na juniorskoj, na kadetskoj, koji sam već uzraz bio, i iskreno mnogo je lakše. Jeste zahtevno u smislu da se neko prebaci sa mlađih kategorija u seniore, zato što mnogo je ozbiljnije i zahteva, pa realno zahteva odricanje, neko zahteva mnogo veću koncentraciju, em na treningu, veći rad, pretpostavljam se, da. I sve to kad se uklopi, kad se sve kocki se sklope, jako lepo, jako je lepo. Momci, hvala vam mnogo. Ja zaista držim vam palčeve i želim vam mnogo uspeha i nekako se nadam da će ova niška košarka da krene, jer evo imamo decu fantastičnu i nemamo ni jedan razlog, ja mislim, da ne krstimo koplje sa najboljima u zemlji. Baš tako. Tako da idete dobrim putem i samo nastavite i nadam se da će to tako i biti. Hvala vam zaista mnogo što ste Hvala na pozivu. Hvala.